Mi zadnjih godina dobijamo po dva odelenja konkursom za upis. Nadamo se da neće biti tehnoloških viškova iz prostog razloga što smo imali prošle godine da nam je tri nastavnika otišlo u penziju, tako da mislim da ćemo pokriti sve zapošljene normom, da neće biti nekih velikih problema. Ono što bude nešto sitno kod opšte obrazovnih predmeta, to se rešava na nivou grada, tako da se nadam da neće biti.